Kažu neki ljudi, uhvaćena Suzana Jovanović. Mnogi su se obradovali kada su i saznali da će Suzana Jovanović, udovica pokojnog Saše Popovića, prvi put se pojaviti na finalu muzičkog takmičenja Zvezda Granda. Finale Zvezda Granda održat će se 28. juna, kako saznaje Kurir. Ove godine finalu, kažu neki, bit će i mnogo iznenadnih situacija. A jedna od njih je i sigurno pojava Suzane Jovanović. U znak sećanja na pokojnog Sašu Popovića ove godine uvedena je posebna nagrada, statua sa njegovim likom. Međutim, da li će se zaista Suzana Jovanović pojaviti, to ćemo ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo, ali mnogi su ostali srećni zbog ove vesti i jedva čekaju finale Zvezde Granda kako bi i videli Suzanu Jovanović. Naravno, mnogi vole Suzanu Jovanović, ona je žena iz naroda, iako je mega popularna pevačica, ali javnost nju tako vidi, kao ženu iz naroda, i zaista mnogi je jako vole i cene. Muzičko takmičenje Zvezda Granda završava se 28. juna, a navodno tad će se pojaviti i Suzana Jovanović. Mnogi su ostali jako srećni zbog ove vesti, a komentari po društvenim mrežama na ovu temu samo su se nizali i mnogi su pružili neverovatnu podršku. I naravno, otkrili su ljudi po društvenim mrežama u svojim komentarima da jedva čekaju da vide Suzanu Jovanović na dobro poznatom mestu, jer zaista mnogi su je se uželeli da je vide na televizoru.